baš mi je drago da je u pitanju opština Vračar. Na prvom mestu ja sam ovdje išla u gimnaziju, 14. pa sam i vezana nekako intimno za ovaj kraj. Jeste njihova nedelja, čini mi se dve sledeće nedelje i za mene je to baš ovako lep povod da bi ljudi koji žive ovde na Vračaru, ja predstavu inače sam igrala godinu dana na sceni Kult kod Vukovog spomenika, ali da bi čuli nešto o velikim junacima koji se spominju u ovoj predstavi, u ovom tekstu, a u stvari svi ti junaci su dali imena ulicama ljudi koji žive ovde na Vračaru. I to je jako lepo. Dakle, da čuju nešto malo o Kursuli, o Karađorđu, o Čučukstanu, o Veljku i masa i objekata i ambijenata i ulica na Vračaru nosi imena tih velikih junaka.